Dobrodošli na kanal. Prijavite se, klik na subscribe. U Republici Srbije do 15 časova 10. aprila registrovano ukupno 3105 potvrđenih slučajeva. Od poslednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 1893 osobe, od kojih je 238 pozitivno. Hospitalizovano je ukupno 2107 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 136 pacijenata. Nažalost, u poslednja 24 časa preminulo je 5 osoba, 4 osobe muškog i 1 osoba ženskog pola. U Republici Srbije do 15 časova 10. aprila registrovano ukupno 3105 potvrđenih slučajeva. Od poslednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 1893 osobe, od kojih je 238 pozitivno. Hospitalizovano je ukupno 2107 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 136 pacijenata. Nažalost, u poslednja 24 časa preminulo je 5 osoba, 4 osobe muškog i 1 osoba ženskog pola.